Pa kako, Mhm. engleski joj je bio problem. Mislim, zna ga, ali nikada nije radila na engleskom, nikada nije učila na engleskom, Mhm. nikada nije imala tu neku svakodnevnu komunikaciju, prosto samo školski, što smo učili i to je to. Nije imala nešto više od toga. Eh, Sada kada bi ovo objasnila, možda bi bilo bolje da krenem kako uopšte izgleda intervju. Mi imamo nekoliko krugova. Prvo kad se Mhm. prijaviš, sad zavisi od situacije, ali ranije je bilo open day kao prvi korak, gde prosto dođeš sa spremljenim CV-em, Mhm. imaš svoju sličicu, mislim da čak treba 2, ali dobro, to već piše u uputstvima. E, Pojavi se, ili bar tada kad sam ja išla 2019. 600-700 ljudi mislim da je bilo na open dayu. Dosta. Da, jako dosta. Jako dosta zainteresovanosti bila te godine 2019. i 18. jako velika, toga se sećam. Poenta je bila samo prvi dan da došetaš do regruterke, Mhm. daš im CV, one pogledaju. Mislim da ne pitaju ni kako si ili možda ako nekoga pitaju, zavisi od trenutka ili